Lepote ribolova. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Lepota ribolova. Kao što vam je verovatno poznato iz prošle epizode, nalazimo se na istoj poziciji Palić drugi sektor, ali ovog puta ciljano pecamo šarana udicom na dlaku. Prethodnog puta kolega do mene imao lepe komade šarana i to na najprostije sisteme i mamac. Tako smo prijatelj Kife i ja odlučili da iskoristimo ono što smo videli, te da pokušamo istom tehnikom da prevarimo kojeg lepšeg divljaka. Raketa nam je služila da nahranimo poziciju prepecanja, i to pod samu obalu ostrva naspram nas. Što naš kum kaže, ambarac je mama, a pošto kum nije kesa, odlučili smo da ga poslušamo, te smo mesto nahranili isključivo kuvanim kukuruzom. Želeli smo da vidimo da li stvarno može šaran lepo da se peca na mamac koji je svima lako dostupan. Gle, ovo je lep. Nismo dugo čekali na prvi udarac. Na štapu sam imao šarana, po mojoj proceni, od nekih 3-4 kg. Posle borbe od par minuta i vađenja iz trske, uspeo je da se oslobodi. Verovatno i veličina udice igrala ulogu, pošto sam koristio šesticu koja nije uspela dovoljno dobro da zakači malo veću ribu. E, sad si moje. Dobili smo šansu za ispravak. Ostalo je još samo da je iskoristimo. Naravno, desilo se i to da je riba udarila baš na srednji štap, kao da je namerno htela da nam oteža posao. Evo ga. Nećemo žuriti ovaj put. Nek vuče, nek se umori. Aha. Ovo, lepe. Lepe, lepe, lepe. Aha. Ajde. O, dakle ti snage. Čekaj, čekaj. Samo drži u vodi, meredo, stavi meredo u vodu, da ga možeš lakše hvatit, e, još malo, sad, idemo Kife, čekaj, nemoj ga tako vuć, spusti, lepo, ooo, je lepo, ovo je lepo, hvati ga tamo, i sad ga digni, 3, 4, opa, fekula, hoho, bimbe čet, hehehe, idemo bre, vidi ga,
Gledaj kako se uhvatio, jedva. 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 U koliko usta imaš. Bukvalno razmišljam da stavim veću udicu. Idemo! Kilo i 740. Oh, lijep je. Opa, akcija, druga riba na štapu. Kako je krenu do otpušta, brace? A, ova ide udesno. Morat ćeš doći s ove strane, čuješ? Vidi sad i drugi radi. Uva, šuri. Gdje je jedna, vidim ga. Evo ga, oho, lijepi. Vidi, ovo drugi mi radi. Kipe, kipe, kontre, kontra, kontra, kontra. Namotaj. Imaš ga? Imam ga. E, samo polako. Ja ću moći s ovim, samo polako motaj. Ovo je babuška, znaš? Ili... Double run. Šaran, šaran, isto. Ajde, dođi. Evo ga. Za malo da iskoristimo double run. Nažalost, druga riba se uspjela osloboditi. Kakav još će vodit na štap, a? Ovo je... Ovo je štap, ide. Stani. 35, dobar je. Sedam, 180. Dobre. Mali Šarko, 780 grama. Oho, malo sam lud. Dobre. Evo da ga vratimo nazad. Ajde. Babu da si doveo. Ajde. Idemo, kipe, četvr. Evo ga, kako smo ubacili, odmah udarac. I to ovaj lepše vuče. Fekulo, ovaj lep komad. Mora košnica da radi, braca. Dobro što ova mašinica ima preciznu košnicu, samo jednom kliknem. I već je ona. Ne fazo nešto, on jako lupi kontru, brzo, kapiraš, i onda tu i pokida, sebi usne ili šta već radi. Dobro je, krenuo je ono, ono mad u trsku, ali, e, ide nadesno. Viš što si izbacio kod trske, vidio si? Izbacilo se nešto. Oho, ovo vuče. Eno ga, izbacio je rep. Oho, se ide na levo. Dobro. U, lep. Lep je. Mora da se nadiše vazduha malo. A viš pametanje, ide repom. Ajde, ajde. Aha, e sad se zezna. Čekaj. Dobro, ovo je manje od onog što smo izvodili. Ajde. Oh, idemo kife! Idemo bravo, kife! Bravo, o, lep je. Bolje, lep je, boj me. Daj vamo gore na travu.
Ovo je možda i veći nego prošli, ovo je prvi. A, moguće. A tu su negde, znaš? Tu su negde, da. A Vanji kad čuje kako je bilo pecanje, ima da se ždere. Dobro je. Evo ga. Uo, lepo to. Opa. U ovoj možda ima 2 kile, znaš? Čekaj, čekaj, čekaj. Bili smo prezadovoljni kako stvari stoje. Za samo sat vremena imali smo 3 šarana u meri. Kao mama smo stavljali ambarac i to par zrna na dlaku. Mali začin koji smo dodavali jeste silikonski podizač u obliku kukuruza koji je izdizao naš koktel zrna taman toliko da šarano bude uočljiviji. Let's go! Kako je potregao mamicu u njegu. Brate, nekad dođeš, ne upecaš ni jednog. A sad, brate, lomimo ih ko babuške, brate, ja ne znam šta je ovo. Kapiraš ti to? Samo neki ovako. Pa ja se neću želit. Oho, prelazi mi u... Isto, ovo ima sigurno preko kilipa. Oho. Evo ga, krenuo je udesno. Oho. U, koji ran. Viš kako cep. Fizikalisanje posle onih raketa, druže, sad i ovo. Ha? Aha, evo ga. Ou, lep je, lep je. Evo ga, kife. Samo polako. Opa. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Čekaj, čekaj, to se u ovaj uple. Ovaj ga vuče. Gde ćeš tamo? Moram držat ruku na špulni buraz. Čas ga otpusti pa mogu motat, čas je lud pa vuče. Uo, je lep, drožej! Ajde. Dobro, nek se izmori, šta? I oni su se borili lijepo. Kaka će ovo biti epizoda, kife. Čekaj, e sad ga, sad ga, sad ga. Ne. Moraš podbost, ispod. Čekaj sad kad se izbaci, polako samo. Čekaj onako da se oklembe siku malo pre. Mora da ispliva gore. Čekaj, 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 čekaj. Skloni me, redu, skloni. Skloni ga, skloni ga. Trebamo mu dati još malo. E sad, sad ga, čapi ga, ne. Ne. A gdje, šta je radim? Samo polako, ajde. To. Oh. To, istore. Dobar je. O, ovo je i veći je možda, a? Će preći 2 kile konačno, majku. Ja ne znam, je stvarno šta da im radim. Ma isti je, druže. Svi su isti, ali. I gledaj, opet isti mamac. Brate, vidi kako se uhvatio. I kako usta ima šuncem u njegovu. Oće Vanjika plakat. Gdje je Vakica? Pređi dve! Ne! Neće da pređe! Kila i 980. Da. Sreći. Kako zviždi. Ovo je lep.
ovaj je lep. Au, brate, ruka me već boli od ovih šorana. Malo bacat fore, zezam se. Ma udesno ide skroz. Skroz. Ja ću vamo morat preć malo da ga obuzdam jer je bez obraza. Ne, gde ćeš tamo, gde ćeš? Dobro, brate, ovo ide ka obali, nije baš da daje neki otpor. Lep je, bogati. Ohoho. Ugasio se GoPro, ali uspjeli smo, ja mislim, i najvećeg danas da izvadimo. Još si otkačio, umere do. Ova ima sigurno 2 kile, brate. Gledaj ga. Zakačio se? Da. Kife! Prase. Oho. Čekaj. Koliko je? 2200! Dobar. Ne moraš je stvarno poljubit. Ne radi to tako. Oho. Ovo je ovo šprintala. A šta stavio si crve? Da. Pa to je to. Šta ne? Tako smo za sat vremena imali 3, a za 2 sata ukupno 5 lepih šarana. Usledilo je blago zatišje, a potom je nova riba ušla u igru. Ovo mi ne vuče ko šaran. Ovo je baba, garant. Pazi, ovo ide ka nama, tako da... Oho, evo sad sam osjede udarila. Šta je, ne znam, ali ima težinu. 1 kilu sigurno. Evo ga. Baba. Aj, prihvate. Čekaj. Sad kad izroni. Čekaj sekund još. Sad. Babuška. Došla je mrcina od babe. Brate. Gledaj loptu. Brate. Kapiraš? Je li ovo realno? Kolika je? Vidio si nekad volku babu? Ne. Oho. Ali je jaka, brate. Kako ja to da pokažem za kamericu? Šta kaže? Skroz korektno, a? Ovako fin. Babuškica, a? Babuška, evo, kila i 780. Pop. Lično najveća. Dobro. Aha, idemo dalje. Da pokažem i šta koristimo, pošto to nisam usnimio, da vide ljudi i taj magični mamac što donio ove mrcine. Malo. Najjednostavnije moguće, 2 kuvana kukuruza, probodemo lepo burgicom.
I imamo jedan silikonski, koji je isto već probušen. E sad, stavljamo tako da silikonski bude na kraju, pošto on izdiže, jel te, popapje. I lepo vežemo na dlaku. Lepo svučemo. Opalac. Svučemo lepo na stoper sve. I svučemo ovaj gumicu lepo. To je to. Da nam to bude ovako u vodi. Evo ga. Cijela nauka. I šarani obožavaju, pre svega. Zadnji zabačaj. Ovo ide na levo. Metimo karike. Imam! Tu je! To! I to srednji štap. Ko uzinat? Mislim da je babuška. Aha, tu je. Čekaj. Samo polako. A nije velika. A, ono... Bobac. Dobro, ovo je lepo, realno. Yes. Poki lošica. Opa. Sluzava, naravno. 400... Bilo mi u minus 20 zato. 480. Izvodimo i ove babice, što su ostale. Let's go. Aj, nemoj da me prskaš. Juh, kolike su iskreno. Fino. Upljeta. Čekaj, druže. Ali je jako, druže. Pukne me repom. Gotov sam. Odlučili smo da je dosta bilo pecanja, pa smo se uputili na drugu destinaciju, da malo odmorimo od ovog dragog nam fizikalisanja.
to bi bilo sve za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, ako jeste, zapratite nas, ostavite like i komentar. Bistro!